ten druhý. Mace. Ostaň a veruj mi, ostaň a veruj, brat. 3, 2, 1. The bomb has been planted. Ne, ne, planta lík na, veruj mi, stačí da se čujem, samo nešto zakasnuo lík. Ne znam šta radi. Skin Club je sajt gdje možete da okušate svoju sreću i da vidite da li možete da dobijete nešto. Kao što vidite, ima milion stvari koje možete da radite na ovom sajtu. Jedna i najbolja stvar kod ovoga jeste što možete da otvarate ove kutije i da potencijalno dobijete nešto. Kao što znate već, nemojte da se kockate ukoliko imate ispod 18 godina. Ovdje imate sve ostale kutije koje možete da otvarate, imate neke hit kutije koje se stalno otvaraju i ostale stvari. Također možete da upgradeujete svoje skinove koje ste dobili klikom ovdje na upgrade, stavite svoj skin i kliknete koja je vjerovatnoća da dobijete. Ko zna, možda baš vas bude iznenadila neka kutija ovdje na Skin Clubu i dobijete neki nevjerovatan skin, a možda i ne, nikada se ne zna. Imate promo kod u opisu ovog live-a, tako da kliknete tamo, dobijete 10% depozit bonusa, tako da brzo na skin.club iskoristite kod Rema i uživaj. E, da startamo, brate, 4B, aj. Aj, može, može, ja sam solo. The key. Krijem se Andrej u sandu. Drva! Bej, možeš da bežeš, ne možeš. Prišli mi. Znaj za mene, znaj za mene. Ništa, ništa. Ja se krijem. Hoći dem, hoći dem. Dolazi. Bravo. Ja znam da smo dva. Ajde, pušamo, pušaj. Pa pušaj, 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 pušaj. Medium su naši. Krat. Krat. Evo, vraćaj me sebe, brat. Bombu imaš. A znam, brate, ali hoću da ga... Jao. Jao. Sam sebe. Sam sebe flashao ga, opet ubi bre, jebe mi ga usta švedska. Nije očekivo i trećeg sa banane, brate. Ajmo, brate, imam sve bombe. Ti što imaš? Imaš šotku, verovatno, da. Da, da. Ne uzimamo? Ne uzimamo, imaš smog sam. Pet igraš, pet igraš. Ova koncentra za Andrija. Jeste. Imaš flash? Jes, koji hoćeš? Daćeš mi dublji za kerč, brate, ali onako pravo ga bati. Daću ti moli prvu kerč. Ej, jebi ga. Čekaj, otišao desno, levo tebe. Bum. Znam da smo dvojica banana, brać. Čekaj, daću ti resmog, pa možda prođeš ako liš. Ej, jebi ga sad. Pušao mi, izašao. Kako si ti njega ubio, neki? U glavu. Ja ne razumem. Si gledao, a? 150 jesam i to prvi metri, bam, glavo. Daj neko ko ima pare, pa daj. Dajem. Evo, ima rem. Neću ja ništa ti dam tebi, brate. Bez ve... Ajde, palite, brate. Andrija, možda zapališ onako malo dip... Diparu ovo, ono, a? Dip i mid. Daj neki, neki folenčić. Ništa, ništa. U rampi je mi sekundit. Dao sam nade u rampu. Nemam. Vodar je. Sekundista potoču vodar. Pa mid je. Još jedan. Pazite, rov. E, dobro ti ova pumpa, neki. Ma de, de. Pa de nije, ba to! Možemo... Možemo pa 4 mid ostati. Ajde, ajde probamo onu da se Andrija spusti mid, daj mu nema flash onaj. Pokri ga neko... Dođe lažo da mi daš. Imamo short. Ma popri se ti Andrija. Ne može, ne može, to mi je to. Ajde uzem, ajde uzem, daj bliže vatru samo. Nemam foren. Popri se flasha mida, kure. Ali sam nemam foren. Nema nikog, nema nikog. Vatru li. Moguće da se, da je bliže lik, da znate. Da sam vatru 3. Gori, gori u kerču. AWP! Kuće AWP, what the fuck? Mogu da ga flash, dropat ću ti joj. Ne, ne, smoke. Mogu je dugo da prođe, a? Evo ti 5-200, evo ti 5-200. Ne, ne, tek sad. A, ne, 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 ne. Mislim još... Mogu bilo.
short, boiler sniper. Ne čujem ništa. Imam ti flash za shorta, hoćeš da ustaneš to. Čekaj. Daj. Short, dva. Ne mogu, ne mogu sad. Uđi u keca, uđi u keca, tako. To, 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 to. Širi jedan short. Mora jedan za pecno, jebik. Jedan samo. Ajde, ali peku. Ne očekuj tebe, Rama, tu. Kraće dva. Dva, dva, dva. Tri možda. Jedan catch. Kuća i pit, kuća i pit. Pao, pit. Short. AWP. Reloze, reloze. Ma. Čekajte. Prošao library. Library je prošao, brate. Kako ga nisam čuo, brate? Na volk. Ima ruins jer je odatle došao. E, zvukao. Lol, brate. To sam odradio, a? To sam odradio, deki, brate. A, brate. Kako si ubio onog u pitu? Kako si bolji od njega? Mora shvati, brate, da je šutkarica bolja, brate. Ali u glavu stvarno kako... Imaju AWP, pazite. To je fešta. Ovo je lik baš agresivno igra, brate. Istračuje kuću malo prejavate. Možda zvajmo rad. Dajem dublji smok, daj da damo nejde u katakombu. Daj. U katakombu? Veo sam. Ušao je, dajem nejde blizu Brokjana. Na drvima, čekaj, čekaj, ide. Otišao flash. Pali dvojica ovde. Blizu Brokjana. Blizu mi da spušta ka vama, ja mislim. Otišao flash za rampu. Bum. Osvetio sam te, deki. Bolešti još šta radimo. Ne, nisi svet šta smo ja i Remo odradili. Skoči na short možda. Ne, mislim da je rampu. Ili je Mangola skočio. Možda je rampa lik. Mangola je na banani. Pa znam tebe, možda si čuo tebe, bananu ili je lik u rampi. Evo ga, brate, ja sam čuo. A lepo si čuo, brate, ja lepo kažem. Nema, brate. Tu su sam ja skakao, jebi ga. Najbolja sam rotacija, iskreno. Rotation, brate! Koliko se kasi Toša trude, jebot. Tošas. Daću vam prve bombe. Ajde, ma da nemoj možda pare, možda će da rushuju B. Drži mi flash za sandbags, brate. Nema. Ide flash od Brokjana. Beži, ne vidim ništa, brate. Čekaj, imam ti flash. Ne. Držim ti apsio. Smokom opet bolje. Eto, tri mid. Šaj, brate, brate, bolesti, brate. Da gledam minimapu samo, brate, vidim. Ja, gledam, brate, tri na midu, repeto, vidim. Brate, daš da ovaj nije stigao da mu prijavi kako sam ga znao, da mu se obrće po midu, ne znam, ne, brate. Bro, but he's pushing, bro! Čuje to, brate. Jo, koliko se kasno je došao od trude, jebote. Daću drugi smoj. Bolet. Dajem dublji, moli. Znao sam ja. Imate smakite teo. Gasi ovo, gasi ovo, gasi ovo. Gasim. Hoćete falena, imam flash? Da. Daj se kata kombu. Odišao. Prolazi smo. Bum. Nisu u kući. Dole, kod vas.
Microphone muted. Microphone activated. Imam TV fallen. Baci. Otišaj. Imam šan. Još jedan. Još jedan, daj. Ide, ide, ide. Bum. Okrenuo se drva. Okolo. Pušaj tu. Još jedan. Ne mogu long, mogu samo short. Najbolji igrač protiv koga si igra, Zajvu brate, verovatno. Ne, Nikola. Je bilo čisto. Ako ćemo realno, Nikola. Probaj, probaj B, ja sam brzo rotacija. Ne, ne, ne. Nema ništa ovdje, aj, 100%. Pa Laza drži ceo mid. Su ušli, ovo, mogli su, mogli su dođu, mogli su dođu. Aj, pušam ja. Pa... u nogu sam ga pogodio. Bomba to, a? Ovaj Lurka, možda ti dugo prošao? Čekao je, ne mogu, da. Ne mogu leći, ne mogu leći. Bukvalno sam ga u nožni prst pogodio. Microphone muted. Microphone activated. Brr. Ne treba drugo. Ne treba, ne treba, ne treba. Get moving. Damn him. 100% HS kažeš ja? Možeš. Čirim, čirim, kabanani. Da, teli su se gasi, ja mislim. Rampa. U, blizu je. Ajde na paint. Ajde. Ja, još 2 sekund. Hoću uđu mi. 2 ili 3, 2 ili 3. Mogi su mid, mogi su mid, mogi su mid. Ne mogu, ne mogu mid. Još jedan bio, second mid. Spoiler! Što ovo radi, brat? Spoiler. Ništa kratko, čekaj vas. Mogu se duže da plaću. Spoiler. Ovo je baler ubija. Draha. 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 Braćo, imam 100% HS. 100% HS, ljudi. Brate, ja sam ja, scream. O, brate. A iskreno, zbog ovo ga si igra kanter. Brate, pa ja... Mogu da ti ga držem, ne držem. Možeš, ajde. Gasi, pa si paš. Ima sekund, sekund brzima. Fast mid, fast mid. Da, nema ništa, ovdje su gasili na B samo. Stali. Sve su zapalili, boiler je ovo, spomenju kući peniče gore. Juju, četiri ovdje, četiri ovdje, pušaj. Jao, sve sam ih na nožu. Dao sam smoke. Uzi dugo. Dugo? Dugo ide. Imam jalan. Još dva duga. Pali. Došli na slikanje, braće. Mogu što penu uđu, vrate. Da nema flash. Ode flash. Mogu što... Mislim, vjerojatno će KB da krenu, pretpostavljam. Mogu da je uđe lik. Ovo je vravo duže. Okej. Možda APS. Gledam, B je povučeno skroz. Evo, samo im uđe u KON da me ubije u CT-u. Bra. Slikanje je povoljno, inferno. Ali što se zaleteli po šotku, brate. Ja ću šotku, brate, ja ću! Ne, Andrija, da ti da neko van way i flash. Uzmi sniper, Ema, ajde, pokrij me, brate. Ajde, daći ti ja... Daći ja vanaj, daći ja vanaj. Pokvario si procenat, a znam jebi ga, nisam mogu i ovog u glavu, teo sam. Dobro. Flash, na drvetu. Na drvetu, u drvetu. Kada kopa. O. Ti si povukao. Boiler, boiler posljednji. Dugo trpiti. Za sve priče. Nema cel, nema cel. Dugo. Ali ja sam uzao second mid da te pokrijem, ti si se sakrio, boli te. K***.
kurčina! A, to je. Hvala Drago za sub, dobrodošao, brate moji. 90%, pum, mamo. Može flash, dva flasha za dugo. Favorite film? Pa, brate, Inception, Interstellar i to. Ode flash. Ma pokosi ih bre! Ma pokosi ih bre! Brate, ovo šta je ovo, brate? Aimbots! Kakav je ovo aimbots? Da, da, vrto, vrto. A bukvalno to je trebalo, najbolji ovo. Slikanje povoljno. Znaš šta mi je najgore od svega, brate? Što Andrija proti ovih likova nema zvezdicu, brate. Ja sedim i flashom, brat. Da je gulj. Flash limit. Jedan flash. Nisam vidio... Mislim da je lik dole deep, brate. A gde si pošao, mali? Tu je lik u smoku. Evo ti smok. U ovom smoku, mom. Ne, ne, dublji. Mogu da držim fall. Ma banana, ljudi, nek dođe neko krasno. Hoćeš fallen? Ne. Drva lik. Dva mid. Trči kuću. Hvala drva. Kuća je šem mid. I zato čuo si ga, magula. Da, da. Idem ja ka njemu tamo. Skočio pit. Mid i ja. On je na sred dole. Pit i mid dolazi. Kraći. Kraći ti dolazi sad. Ovo nema C. Ostani ja, veruj mi. Ostani ja, veruj, brat. E? Nisam revolovao. A šta će ti, ubijaš ga na slikanje u defaultu, vrat. Koko! O, koko, koko. 3, 2, 1. The bomb has been planted. Ne, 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 planta lik na, vera mi, sad će da se čuje, samo nešto za kasno lik. Ne znam šta radi. Prve, naravno, ne znam šta radi. Ja ne znam šta radim, malo, nije teo default, zato malo ti ima više vreme oduzelo. Moro ti svako jedno kutu. Da, da je bilo, da je bio plan default, pogodio bi se timing 100%. E, ovo nema nigde. Uuu, veruj mi da imaš, nego nema pesma to ovako smitanje, vrat. Da li su brzi flash? Ja ne znam. Oh, ja. Imaš flash? Idem vatru, i ti imaš flash jedan. Pa, boljer. Ja sam vatru kroz. Još jedan bio drva, ja mislim. Ja, drva, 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 dobio si ga, ne, da. Uf, ali sam odvalio ovu dvojicu, brate. Ali sam odvalio ovu dvojicu. Mare. E? Znaš da je lik došao do kola, pripremio se za fotku, stavio ruku na lika, znači je rekao, slikaj! Zvuk! Idi B, idi B, Andrija, možda samo ti ljudi prošli. Bravo. Išano. Trebalo bi se. Nice. Lik stavio i kaže slikaj, nema razvidio i slikao, brate. Znaš kako sam ga, brate, zabio se u kola, lik, brate. Suner odradio, brate, lik. Mikrofon aktivated. Burno ga, vrat. Možda pališ u Meksiko? Kasno. Mogu. Palio sam dip. Nema ništa, idite, idite. Pa, Meksiko. Second dip. Boiler. Možeš daš u ramp? Duže, duže puše, duže. Možeš da. Kratko. Ne znam mogu. Brate, ovi likovi šta li su ušli da igraju mene, nije jasno, brat. Ali ih bukvalno se slika. Pozadani smo im slike za naturu, brat. Ali deki ima vreme da se pripremi da ga pukne u glavu, brat. Daj nam boost, mangula. Kakav game, brat. Hvala Adel za sub. Mikrofon aktivirat. Meksiko.
Promašio sam molim moj. Na second mid brzi. Daj head za care. Daću flash tu ispred. Zašto mid, zašto rebra? Držim short, boiler. Još jedan boiler. Mogu duže, mogu duže. Dođi sa mnom, dođi sa mnom, čekaj. Da, tu sam. Čekaj. Može? Aj. Mogu se CT da prođe. Ja sam u rovu, idi nazad CT. Lik je prošao u CT, okružio Bibliju i ja mu dam glavu, bro. Evo ga dole. Čekaj, čekaj, tako će. Slika, slika, slika. Aj, nož je dobio Majken, brat. Au, brate. Znate da je Lik je prošao duže, volko, rekao, stanite, stanite. Imam info, evo mu CT, lurkujem. A ja ga čekam, brate, sa sajta u Bibliji, dam mu glavu. Slušaj, slušaj, molim vas, brate, najjaču pištu na svetu, brate. Uzmite si berete, stanite ga za gombu i daću sve ako mi ide na timing. Liković će da pušiti. Evo, ja sam kupio pancereć. Evo. Može, može. Stanite ga za gombu, dajem sve ako mi ide i samo raširite lane, brate. Stanemo kjeta. Evo ti, evo ti. Raširimo mid lane. Evo, smog ovde. I ko ide blaš? Mogu iza B, mogu iza B, uđi tu smog. Da li ću ne... Prišu mid! Pa, samo ja. Ide mi, daću vam pop flash. Ide pop flash za mir. Pao, pit. E, čisto. Stete sundo. Librari, jedan. Art. Evo je bolest. Brate, ja u životu... U životu ne sjećam se da sam nekoga rastavio ovoliko, brate, na Facetu, znaš? Te bro, ovo nije, ne znam. Rastavio.